Borbe svetlosnim sabljama, tematska modna revija inspirisana princezom Lejom, panel diskusija o 40 godina ratova zvezda, samo je deo onoga što su posetioci prve džedijske konvencije u Nišu mogli da vide. Ljubitelji filmskog serijala Star Wars, ali i stripova, superheroja, epske fantastike, imali su prilike da po prvi put u Srbiji prisustvuju ovom jedinstvenom događaju. Veliku pažnju posetilaca izazvao je simulator za testiranje pilota. Trenutno se ovde nalazi, eto da, pošto može da, ajde kažemo, sila do 6G, znači na simulatoru, i ovde prvenstveno je da vidimo ko može da izdrži najveću silu, znači upravo testiramo da vidimo ko može eto da bude onaj vrhunski džedaj. U sklopu konvencije organizovano je i plesno takmičenje, ali i nadmetanje u borbi svetlosnim sabljama. Do ideje je došao naš drugar Šomi, on je rekao, ajde da vas dvojica se nešto tu bijete sa mačevima, to radi u filmovima, možda bi bilo cool, a sa našim pozadinama plesnim i sa poznanstvom tačaka i izvođenja plesnog šova, mi smo to mogli da sprovedemo. Organizatori Džedijski pokret u Nišu kažu da ima sadržaja za sve generacije, a deo programa posvećen je i mladim dizajnerima, čija je inspiracija u radu bila princeza Leja. Takođe, proglašen je i Džedijski vitez. To su ljudi koji su podstakli o nama želju da radimo na sebi i da postignemo nešto u životu. Imamo ih dosta za 2017. što je dokaz da je ova godina bila dosta uspešna na svim planovima. Na konvenciju su došli kolekcionari iz cele Srbije sa svojim figuricama i maketama iz filmova i stripova. Konvencija ima humanitarni karakter jer će polovina prikupljenog novca biti prosleđena Nurdoru. Takođe, organizatori su pripremili i humanitarnu plesnu novogodišnju predstavu, koja će 24. decembra biti izvedena u Narodnom pozorištu u Nišu.